Mesna zajednica Strelište, gradska jagodinska mesna zajednica, ispred građana kao i svuda tim za Jagodinu koalicije, Jedinstvena Srbija SPS, prvi na listi Dragan Marković Palma, svi kandidati za odbornike i tim kao i svuda oči u oči sa građanima. Profesorka srpskog jezika i književnosti Ana Tošnić govorila je o delu onoga što je ova lokalna samouprava doprinjela deci i omladini. Samo od neke stvari koje ću pomenuti jesu maturantske ekskurzije u inostranstvo, u Crnu Goru i Grčku, studentske ekskurzije u Beč, besplatno skijalište, obuka u Potoku, takođe besplatna obuka na Koponiku ove godine i besplatno zimovanje, oktobarska nagrada, besplatan prevoz, zatim pomoć, novčana pomoć đacima prvacima i mogu vam reći sa ponosom da je Jagodina postala izbila na prvo mesto na turističkoj mapi đačkih ekskurzija, što je stvarno za ponos, a znamo kakva je Srbija. Građanima gradske mesne zajednice Strelište obratio se prvi na ovoj listi Dragan Marković Palma. Ova škola nije bila stara, nije ni postojala. Izgrađeno bilo, trebalo se završi, mi smo je završili. I ja sam presekao 2008. godine sa Dačićem i napravili proevropsku vladu i dobili pare da se završi škola od Evropskog fonda i tu vaša deca i deca iz drugih mesta dolaze u školu. Nigde u Beogradu nisam video igralište sa mekom podlogom, nigde, ne na jednom mestu, nigde. Dalje, uradili smo pumpe kada pada kiša jača da voda ne ulazi u podrume, osim podzemnih voda koje ne možemo da zaustavimo. Da vam kažem, pruga, nećemo dozvoliti da pruga brza ide kroz naš grad, nego će da zaobilazi kao kiša po Kragujevcu. Da znate. Marković je istakao da je neke na drugim listama zaposlila politika, za razliku od njega. Mene politika niti je zaposlila, niti nešto pomoglo u životu, a o tome svedoče moji Končarevci, gde 90% izađe građana iz Končareva na izbori, ja dobijem 92% glasova. Ako si nešto ukrao, to ne može se sakriti u selu, ako si promenio imovinsku kartu, to ne može se sakriti u selu i tako dalje. Dragan Marković Palma je pitao zašto druge liste ne pokazuju građanima ko su njihovi kandidati za odbornike. I sada, što ne dovede ljude, kao mi što smo došli, ovo je deo našeg tima, a imamo 100 ljudi u timu najuspešnijih u ovom gradu i svih oblasti. Pa dovedi bre prijatelju, pa kaži, ovaj se bavi ovim poslom, ovaj je radio to i to, poznajete te ljude, nego ubace vam letak, par tog izborna kampanja. Ćete da glasate za papir. A mi vam doneli izveštaj i bilten. Ajde podignite ruku svako od vas ko sedi, da li poznaje bar 80 ljudi, 90% ljudi koji stoje pored mene. Ajde podignite ruku. Hvala vam, sve mi jasno. Pa će da glasate za vaše poznate, uspešne, koje vam pružaju i usluge i pomažu. Pazite, dešavalo se da ljudi dođu kod mene i traže nešto što ja nisam u moći da im pomognem. Ali on kaže, hvala, podelio sam problem koji imam sa tobom. Jel ima neko od vas da me nekad zvao na telefon da se nisam javio? Nema. Ovi ljudi koji stoje ovde, pa nisu oni materijalisti i nije se povećao njihov kapital ili nekretnine. Pa šta treba doktoru Vanji? Da mu zaposlim dete koje ima 8 godina. Žena lekar, on lekar. On ima najveći broj operacija u jednom danu, a na godišnjem nivou, kad se sabere od svih hirurga u Srbiji, dami gospodo. Jedna činjenica dovoljno govori kako je u posljednjih 20 godina ovaj tim vodio Jagodinsku lokalnu samoupravu. Jedan sat nije kasnila plata za 20 godina zaposlenih u javnim preduzećima i lokalnoj samoupravi. Jedan sat! Sad stavljam na glasanje, da li ste zadovoljni našim dosadašnjim radom? Podignite ruku da vidim. Hvala. Imali protiv? Nema. Hvala. Slede ocene građana. Dobar dan. Vi ste sa mesne zajednice Strelište? Da, da. Koliko živite dugo u ovoj mesne zajednici? 50 godina.
Kakva je vaša ocena vaše mesenice danas i ovoga što je gospodin Marković rekao večeras? 310-ka. 310-ka ovo što je Marković rekao, gospodin, to... Zadovoljni ste kako da, rađeni? Da. Živite u ovoj mesnoj zajednici Stranište? Naravno. Koliko dugo? Pa, živim i od svoje pete godine na Strelištu, znači, da. Znači, 32, 3. Tako je, nećemo o godinama, da. Nećemo. Da čujemo vašu ocjenu kao građanina ove mesne zajednice, dobro pamtite neka bivša vremena i ovo sadašnje. Znate šta, ja ću ukratko reći, uvek tako kažem, ne smatram to obavezom, nego potrebom. Kao stanovnik ovog Strelišta, da trebamo da glasamo za čoveka koji radi, koji ispunjava. Sve što obeća, on završi. Ponavljam, nije obaveza, nego potreba. Svi u nas treba da bude da glasamo za broj 1. Za čoveka koji stoji iza svojih dela i obećanja. Živite ovdje u mesnoj zajednici Strelište? Da. Koliko dugo živite ovdje? Od 2006. Da, to je 18 godina. Jeste. Punoletstvo jedno. Od prilike, da. Ajde sad uporedimo pre 2006. odnosno 2006. kad ste došli i ovo danas. Znate kako, ja nisam živao ovde. Živao sam u Subotici. Da. Kad sam došao ovde, sve je to krenulo i mogu da vam kažem da sam izuzetno zadovoljan. Živao sam tamo 30 godina, ono što ima ovde, daleko je tamo. Oni daleko kasaju za nama. Tako, ljudski rečeno. Gradska jagodinska mesna zajednica Tabana. I u ovoj mesnoj zajednici oči u oči oni koji glasaju i oni koji se kandiduju. Ko ste vi, šta ste radili, koji su vaši planovi? To je izborna suština. U ovoj mesnoj zajednici je odrastao i jedan od najboljih srpskih hirurga, dr. Valentin Mihajlov. Ja volim Jagodinu, a ovo je moj najomiljeniji deo grada. Ovde sam proveo bukvalno celi svoj život. Rekao sam 27 godina, Jedinstvenoj Srbiji sam pristupio sa više od 15 godina staža. Znači imao sam i radno mesto, i svoj stan, i kola, i porodicu, tako da tu interesa stvarno nije ni bilo. Prepoznao sam ljude koji daju reč i održe svoju reč. I ljude koji imaju neku viziju. Znači, da osmisle šta treba i kako to nešto treba da se uradi. Glasao sam za našu lokalnu vlast, za one ljude koji su sve ovo uradili, ove vaše terene, i sredili rusko groblje, i obnovili škole, i zelene površine, i da ne nabrajam već šta je sve tu urađeno. Koliko je samo ljudi od vas na putovanja razna otišlo, koliko je lečeno, ne u našoj bolnici, nego u okolnim kliničkim centrima, gde su napravljene i konekcije, gde su i odveženi i vraćeni sa tog lečenja. Zato najpametnije je i najpoštenije da zaokružite broj 1 za Jedinstvenu Srbiju, za domaćinsku Jagodinu. Broj 1, draga majka. Živi! Prvi na ovoj listi je Dragan Marković Palma. Da znate, ja ću se boriti za Jagodinu i jednog poslanika da imam u Jagodini, borit ću se za Jagodinu. To vam tvrdo obećavam. Mene ne mogu da kupe, ne mogu da me uplaše, ne mogu da mi steraju članove porodice sa radnih mesta, jer moji članovi porodice ne rade u jednom državnom ili javnom preduzeću. Ne mogu da mi uzmu ono što je stekao moj deda, otac i ja, svojim radom. E sad, stavljam na glasanje. Ko je od vas za... neka podigne ruku, da nema bolje partije od Jedinstvene Srbije i mojih koalicijnih partnera SPS-a i da ćete glasati za broj 1. Ko je za? Svi. Hvala. Ima li protiv? Nema. Hvala. I ovde smo tražili ocenu meštana. Tu sam se rodila. Bravo. E, onda vi najbolje znate kako se razvijao deo grada i ovo što je Marković učer nas rekao. Da li je to tako? Jeste, tako je. Jeste zadovoljni vašoj mesnoj zajednici? Jesam. Ono što se tiče
zelenila igrališta, deca, život. Tako je, sve je lepo, zelenilo, Rusko groblje, ja sam tu baš ispod Ruskog groblja. Sređeno je tako isto. Tako je. Kako ste? Odlično. Bravo. Nikad bolje. Bravo, znači pozitivno. E sad, živite u ovoj mesto zajednici? Da. Belička, prvo sam bila ovde, sad u Beličku, sinu sam dala stan i otišla sam u manji. Sve u su... Kako je ovo mesna zajednica? Kako je Sređeno? Super. Super. Mislim, stvarno, ja, dok mi deca bila mala, ja sam bila ovde, znači, zgradili su igralište, sve, znači, sve je super. Ne mogu da se požalim, hvala Bogu. Uvek sam bila za Palmu, jer smatram bolje za našeg čoveka nego za nekog drugog. Jer ove druge ne znam. Drugo je ono kad je rekao predsjednik države, ok, sve, ali da mi neko drugi bude predsjednik Jagodine, nema šanse. Neki on živi zdrav 100 godina. Živite u mesnoj zajednici Tabana? Jesam. Koliko dugo ste ovdje? Ovdje sam bez malo 40 godina, ajde. E, onda dobro pamtite kako je bilo nekada, kako je danas je tako. Sve se pamti, svakako. I kako je danas u odnosu na pre? U svakom slučaju mnogo, mnogo bolje. Na kraju krajeva i treba tako. Jer živite u ovoj mesnoj zajednici? Da. E tako? Da. Kakva je vaša mesna zajednica danas? Pa za sad... Kako je bilo pre, sad je super. Dobro, evo. Nemam sada loše da kažem. Svaka čast i Palme. Da li ste zadovoljni na infrastrukturom, ovim što deca imaju ovdje škole, igrališta? Jesam, zadovoljan sam sa tim. Sa svim strukturama što je ovdje infrastruktura, sve što je urađeno, to je dobro urađeno. Tako. Ja kažem, neću nikada glasati za Beograd, jer taj Beograd dok stigne do nas ovdje, mi ne možemo da postignemo ništa. To je veoma malo. Veoma malo ima izdvajanja od tih republičkih taksi nama, lokalcima. I ja sam, zato moj glas je uvijek tu, za lokalu. Zadovoljno onim što je rekao Dragan Marković. Jesam, ja se znam sa njim, što kaže, lično i tako dalje. Zadovoljno sam, ne znam čoveka kome nije pomogao. Domaćinski kamper nastavlja svoj put.